Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću praviti tortu sa kruškama, za nju mi je potrebno jaje, margarin, brašno, prašak za pecivo, rendana korica limuna, šećer, čokolada, malo mlijeka, treba će mi prah šećer za posipanje i 3 kruške. Sada ću uzeti, razbit ću jaja, pošto postepeno moram dodavati u margarin. Umutit ću margarin i šećer i polako ću dodavati jedno po jedno jaje. Sada ću u ovu smesu dodati brašno pomešano sa praškom za pecivo. Dodat ću rendanu koricu limuna, limun sam prethodno držala u rastvoru, vode i sode bikarbone. Lagano ću sve da pomešam. Sada ću uzeti kruške, iseću na kockice i dodat ću ovaj sok koje su kruške pustile, a inače malo sam ih posula sokom od limuna da ne bi pocrnile. Dodat ću na kraju seckanu čokoladu. Sve da promješam. I sada ću deo testa staviti u kalup koji sam namazala margarinom, posula malo brašnom, rasporedim po kalupu. A u ovaj deo što mi je ostalo sipat ću malo mlijeka da ga razlažem i preliću preko ove mase u kalupu. Sipat ću 1 dl mlijeka. Ovo ću preliti preko. Stavit ću da se peče u rednu koju sam zagrela na 180 stepeni. Peći ću 1,5 sata, a u svakom slučaju proverit ću da li je testo pečeno. Ako nije, nastavit ću se pečenje još malo. Evo, torta se ispekla i sada ću da je izvadim iz ovog kalupa. Ukrasit ću je sa šećerom u prahu. Za ukrašavanje ću koristiti ove korpice. I sada ću uzeti šećer u prahu i kroz cestu ću da ih recept, kao i ostale moje recepte, možete pronaći na internet stranici www.bebinakuhinja.com ili na Facebook stranici Bebina kuhinja. Prijatno!